Značajne odluke naći će se pred odbornicima na sednici Gradske skupštine. Jedna od njih jeste i donošenje plana razvoja grada Pirota za period od 2021. do 2028. godine. To jeste najvažniji strateško-planski dokument koji definiše ciljeve i pravce razvoja. U planu razvoja su definisana 4 pravca, a to je unapređenje javne uprave, razvoj infrastrukture i zaštita životne sredine, zatim unapređenje razvoj društvenih delatnosti i razvoj privrede. Ovaj plan će poslužiti kao osnov za buduće detaljne planove i programe praktično u svim oblastima razvoja. Na dnevnom redu je i odluka o završnom računu grada za 2020. godinu kao i rebalans budžeta. Ono što ću da kažem, to je da smo i u 2020. godini, uprkos pandemiji virusom COVID-19, poslovali pozitivno i da smo ušli u budžetsku 2021. godinu sa suficitom od 450 miliona dinara i ta sredstva su raspoređena u okviru sadašnjeg aktuelnog budžeta za 2021. godinu. Sledeća tačka dnevnog reda jeste rebalans budžeta, znači izmene i dopune odluke o budžetu za 2021. godinu. Na prihodnoj strani budžeta za ovih 6 meseci imamo jako dobro ostvaren prihod od poreza, donacija, transfera, negde u iznosu oko 54 miliona 629.000 dinara i ta sredstva su raspoređena, počev od mesnih zajednica, preko ustanova, organizacija, škola, gradske uprave, tako da puno je zahteva bilo i naravno po prioritetima su sredstva opredeljena za različite namene. Još jedan strateški dokument naći će se pred odbornicima Gradske skupštine, a to je lokalni plan upravljanja otpadom na teritoriji grada na period od 10 godina. Odbornici će davati saglasnost na izveštaj o radu sa finansijskim izveštajem javnih preduzeća, kao i odluka o sprovođenju javnog konkursa za izbor direktora javnog preduzeća Komunalac, vodovod i kanalizacija i regionalna sanitarna deponija. Na dnevnom redu naći će se i odluke iz imovinsko-pravne oblasti. Sednica Gradske skupštine biće održana u petak 25. juna od 10 sati u sali Doma kulture.